набираш. Кога ми чистим пейма с крема? Аз съм ми са грудиш. Да, от Сервана да ме... Ja sam Šarin Radeski. Ome da bude takva opasnica. E, u fazonu s neba pa vrebra, pa tebi ako se sviđa, sviđa, ako ti se ne sviđa, prijatelj, doviđenje. Ja sam Marta Petrović, ja pazi, Marta, udari se sviđa. Kako se ti zoveš? Nina Birač. Koja je tvoja uloga u kvartetu? Ja sam prva violina. Čime se još baviš pored? Sviram u orkestru opere Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu. I šta još radiš? Kuvam, čistim, peglam, spremam, mesim. Također sam i suvlasnica agencije Event Artwing koju držim zajedno sa kolegicom ovom. Naša agencija ima u ponudi 10 ansambala, od kojih je jedan i naš budući kvartet. I napravila sam ovo sa idejom da ovakve ansambla pasiramo na tržište što shvatila da su ljudima potrebni. Ja sam i mama dva učara. Kuvano ili mek? Mek. Obrada ili klasika? Teško pitanje. Danas obrada, sutra klasika. Beograd ili Novi Sad? Ubiće me na osjećanje Beograd. Viola ili čelo? Čelo, ja sam violinistkinja, ne volim viola. Nina, elegancija ili casual? Pozorište ili film? Film. Svirati u kvartetu ili biti suvlasnica Vent Artlija? Biti suvlasnica Vent Artlija. Veće zadovoljstvo. Šta je veće zadovoljstvo? Sad će da me ubije šefica. Svirati u kvartetu. Opiši sebe. Emotivna, društvena, umetnička duša. I verovatno sam teška za druge ljude kada je pitanje brzina, jer sam dosta spora, valjda mi je to u horoskopskom znaku. Pa recimo odgovor. Trudim se. Kako bi opisala Ninu? Dobar drugar. Neko ko će uvek da te sasluša i kad si kriv da te opravda. Posvećena. Neko ko sa emocijom radi sve. I neko ko će da se trudi da ti ispoštuje u svakom trenutku. Nina je jedno divno biće, nežno, imamo jako sličan senzibilitet, Nina divno svira, jako sam ljubomora na njenu kosu, ona je naša zlata okosa. Pa Nina je jedna mnogo, mnogo fina devojka, žena, majka, kraljica. Kad zatreba ome da bude takva opasnica, da nema mnogo lepo svirati sa njom. Predstavi nam se. Hello. Ja sam Milica Grujić. Šta radiš u kvartetu, Milice? Šepica. I što? I sviram čelo. I ja sam jedan od vlasnika Vent Artlija agencije, koja se bavi organizacijom uvodne muzike na različitim vrstama događaja. A koje to ansamble ima Vent Artlija agencija, tačno? Pa ja mislim da ih ima desetak, više ne znam nikoliko. I to su uglavnom budači, ansambli sa harfom, sa gitarom. To je ona, da kažem, instrumentalna muzika, uglavnom za dolazak zvanice ili za neki ručak, kako je pitanje korporacije, kako. I habanera je deo toga, naravno. Venčanja ili korporativne proslave? Venčanja. Zbog mladine haljine ili zbog emocije? Emocije, naravno. Ponekad. Može i haljina da bude više u prvom planu nego neka emocija. Omiljeni bend? Pa ne, ja ti to od Nirvane do Nirvane, ali šta ja znam. Neka bude ovako kad pričamo o klubskim bendovima, recimo bendovu s koje sam izlazila i to sam izlazila. Sviram, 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 to jedino je plan. Imaš ti dece? Imam dvoje. Kako se zove? I devojčice, Hana i Lana. I oboje su plavi, kao neki Skandinavci. Nikad ne bih rekla da su to malo. Harfa i violina ili harfa i čelo? Harfa i čelo, tako je to pitanje. Novi Beograd ili stari Beograd? Stari Beograd, sorry. Groove ili emocija? Pa, šta ja znam,
teško odvojimo, ali ako me pitate za moju ulogu u kvartetu, grupu. Omiljena boja? Nemam, ali volim crno. Opiši sebe u nekoliko rečenica. Odgovorna, bolesna opcija. Znam šta hoću u životu, ali to nekad može da bude naporno ljudima oko mene. Ali mislim da sam druga. Šta misliš o Milici? Pa Milica je moj ortak, moj brat, moja prva habanera koju sam upoznala. Mislim da smo nas dve zapravo jako, jako slične. I ona isto, ona je u fazonu s neba pa u rebra, pa tebi ako se sviđa, sviđa, ako ti se ne sviđa, prijatelj, doviđenje. Milicu vidim kao prijatelja. Naravno, to je moje čelo, najviše volim se sa njom. Volim da se družim sa njom, imamo slične ukuse, volimo belo vino. Milica je moja kuma, tako da ne mogu da budem mnogo objektivna. Ali iz moje tačke gledišta, volim da slušam njene ideje, da pratim njene ideje i da zajedno njih realizujemo. Mislim da je odličan drug, zato i jesmo kume. Verna je, udana, prijateljica. Takva ista je i kao supruga i majka. Mnogo je lepo kada se setimo od čega smo počele sve ovo pre mnogo godina i kako je svaka njena ideja zapravo bila ostvarena. I onda verujem u svaku nogu. Hej, čas! Ćao! Ja sam Marta Petrović i ja sviram violu. Stvarno? Da. A sviraš još nešto? Sviram i električnu violinu sa 5 žica. Šta radiš, Marta, generalno u životu? Čime se baviš sve? Sviram u Habanera kvartetu. Sviram u Metarte agenciji kao Magnetic Trip, to je sastav, električna violina i DJ, a nekako može samo električna violina. Sviram u pozorištu na Terazijama. Tako, generalno, volim da sviram. Pored toga što voliš da sviraš, koje su tvoje strasti još? Volim da pevam, pevam u jazzu, volim da se bavim fotografijom. Ja sam negde zadužena u Habaneri da malo sređam slike, snimke, vlogove. Kovrđava ili ravna kosa? Kovrđava. Magnetic Trip ili Habanera? Habanera. Noćna ptica ili ranoranilac? Dugo ili kratko? Dugo. Pivo ili vino? Vino. Nina, kako bi opisala Martu? Marta je donela u naš kvartet nešto što nikad nismo imali ranije. A to je mnogo, mnogo kreativnosti i momenata, talenata koje nijedna druga od nas nema. Mislim da je to sjajna stvar i za nas lično. Jao, znate što volim kod Marta? Volim kako se ona obroči jer krademo od nje ideje. Marta je tek jedna dušica, neiskvarena, naivna, dobra, vana, lepo da je mažeš. I mnogo dobar drug, uvek stoji iza svojih reči, iza svojih prijatelja. Vrlo je odana i luda je, bre, kao struja. E, Marta je jedna duša koja će da smiri svaku problematičnu situaciju. Neko ko je pouzdan, s kim uvek znaš na čemu si. Neko ko će da razume, neko ko se ljubavlju radi mnoge stvari. Marta je specifična i u svom stilu, pazi, Marta udari se pustu. Skroz je onako fashion. Ko si ti? Ćao, ja sam Šerin Radeski. Šta radiš u životu? Sviram violinu. Da li imaš porodicu? Imam jednu malu i jednu veliku porodicu. Reci mi, kako izgleda tvoj dan? Pa običan dan izgleda krajnje obično. Ustanemo ujutru, valjamo se u krevetu, spremamo doručak, ručak, spavamo, uspavljamo se, peremo sudove, a ovaj drugi dan, koji je malo dinamičniji, izgleda u principu isto, samo što malo više žurimo i malo smo nekako više u haosu. Reci mi, koja je tvoja uloga u Habaneri, a koja u Ventartliju? Moja uloga u Habaneri je najvažnija uloga, a to je druga violina, a moja uloga u Ventartliju isto je jako velika, s obzirom da sviramo u tri ansambla. U kom ansamblu najviše voliš da sviraš? Pa ne mogu da kažem da volim u nekom najviše, u nekom manje, zato što su to tri sasvim različita ansambla. Prvi je Wooden Passion, to je ansambl sa harpom, drugi je Soul and Tie, to je ansambl sa gitarom, i treći je Gentleman's Club, to je ansambl
harmonika, gitara i violina. Sva tri su potpuno različita. U stvari mi je podjednako divno da sviram u sva tri ansambla. A da li radiš još nešto pored Habaneri i Vent Artlija? U međuvremenu sviram sama sa DJ-em električnu violinu po nekim beogradskim kafićima, po restoranima. I planiram sa sestrom, pošto ona svira čembalo, a isto tako i sa bratom volim da radim produkciju u kojem se on bavi i onda tako malo se zezam. Električna ili akustična violina? Akustična uvek. Venčanje ili korporativna proslava? Venčanje. Carmen ili eyeliner? Na meni ne volim crveni karmin, ali ni jedno ni drugo ne idu bez jednog i drugog. Plava ili crna kosa? Na Nini plava, na meni crna. Nes ili espresso? Nes kod kuće, espresso u kafiću. Šeri, moram opet da kažem da ona je jedno čukovito stvorenje. Jako mi se sviđa njen groove, volim da sviram sa njom. Dobar krug, nekako nas spaja. Šekica naša. Šerin je neko s kim jako volim da sviram, s kim se osjećam dobro u tome, ko sa mnom dobro vodi taj groove, ona osjeća tu muziku. Šerin je neko s kim možeš da se dogovoriš i ko će da ispoštuje dogovor. Šerin je dobar drugar, definitivno. Šeki je jedna stvar u jako duhovita osoba, iako smo to već rekli u prvom vlogu. Šeki je emotivna i uvek vedra, što god je završavalo i koliko god bila u nekim možda situacijama u kojima smo svi, ona to ne dopušta da se vidi. Volim da sviram sa Šerin jako, od prvog trenutka smo se našli u tome. Volim što na isti način doživljavamo muziku, emotivno, sa mnogo strasti i emocija, lepa je. Kako si ti ranije videla Habaneru dok si bila zamena, a kako je vidiš sada? El postoji neka razlika? Pa naravno da postoji razlika, zato što sam sada deo toga i jako sam ponosna na to. Mogu da se pohvalim da imam dosta nastupa, da sam dosta napredovala, da me nekad bilo i blam da sviram matrice ili DJ kao violina. Sada je to dobilo jednu totalno drugu dimenziju. Ja stojim iza toga što radim. Kako uspevaš da se izboriš sa svim obavezama, sa obzirom da radiš praktično na tri posla, da imaš porodicu? Mislim da je ključ u stvari da se baviš poslom koji voliš, što je kod mene slučaj. I da zbog toga ni jedan aspekt ovog posla mi nije težak. Moram samo da kažem da ja u firmi najviše stvari radim sa kompjutera, od kuće iz Novog Sada, i da sam zato morala da se doškolujem, to jest isškolujem, za jednu potpuno drugačiju sferu koja se zove marketing, to digitalni marketing, koja me je opet jako zainteresovala i mislim da je onako dobar je kandidat da zavolim to podjednako kao i sviranje violine. Ali činjenica jeste da je jako izazovno i teško, pogotovo što radno vreme naših muzičara nije fiksirano i striktno, nego bukvalno od danas do sutra moram da pravim plan kada ću uspeti sutradan da odradim deo posla za Habaneru, deo posla za Vent Artli, da odem da sviram operu i da budem mama i supruga i da sve to odradim kako treba. Tako da je u stvari organizacija najveći poduhvat tu. I naravno ništa od toga ne bih uspela da nemam podršku svoje porodice i da oni imaju razumevanja za to koliko ja poslova zapravo radim i da mi daju vetar u leđe. Kaži mi, Milica, osim što si šefica u Vent Artli agenciji, šta su tačno tvoje zaduženja tu? Kojim delom posla se ti tu baviš? To šefica nekako. Hvala, zvuči smešno. Moja uloga je organizaciona. Ja sam ta koja uglavnom se bavim usmjeravanjem muzičara, samom organizacijom nastupa. Ja dogovaram i pregovaram sa klijentima, odgovaram na mailove, sve vreme sam po telefonu, meni na dnevnom nivou 100 puta pozvani telefon. Zvone mi telefon. I to nekad ume da bude malo i opterećujuće. Mada sam ja već i navikla, to je moj način života već dosta dugo. Ja idem na nastupe sa muzičarima, pošto uvek na svakom našem nastupu bude neko iz organizacije. Uglavnom sam to ja, kada ja ne mogu iz nekog razloga, recimo negde nastupam, onda imamo ljude koje angažujemo u te svrhe. I ja gledam da
izvedem to neko svoje radno vreme, barem kad su mailovi, kompjuter, komunikacije s ljudima kako god da mogu, da svedem na prepodnevne časove. Uglavnom idem da pokupim deca iz vrtića i onda gledam da to popodne provedem sa decom i sa porodicom. Ne mogu se ja isključiti 100% od posla zato što klijenti dosta često zovu popodne posle njihovog posla, to je njima vreme kad će se baviti organizacijom. Da mi izbegavam koliko god mogu da budem pri mailovima i ostalam da bi mogla da imam i neki svoj privatni život. Na Habaneru ne gledam nešto što mi je obavezno. Više sam za nju vezana emotivno. Ne shvatam to kao posao, već kao nešto što se podrazumeva. Retko može da se nađe da 4 žene tako dobro funkcionišu, ali dugo smo radile na tome i zapravo se jako trudimo da to tako ostane. Kod nas je sve transparentno, ništa ne krijemo jedna od druge. Taj moment kada stanemo da sviramo sve zajedno, nekako sve ostalo staje, svi problemi koje svaka od nas ima, naravno, u svojoj kući, sve neke tekuće stvari bukvalno nestanu onog trenutka kada mi počnemo da sviramo. To je nešto zapravo što je mnogo više vezano za emocije nego za posao. Kako vidiš Vent Artly? Vent Artly vidim u budućnosti kao nešto što će se izdvajati iz mase, nešto što će biti posebno u svakom smislu i nešto što niko drugi neće moći da iskopira. Da li će se truditi, da li neće, nije bitno. Važno je da mi budemo jedinstveni u tome, važno je da radimo svi zajedno i važno je da svi zajedno idemo ka jednom cilju, posao i ljubav da spojimo u jedno. A šta za vas znači kvartet u ovom trenutku? Kvartet mnogo godina postoji, recimo 13 unazad. Definitivno je uvek imao neku posebnu poziciju za svaku od nas. Mnogo ljudi je prošlo kroz kvartet. Mnogo različitih energija se promenilo i svaka je donela nešto svoje. Ali moje mišljenje je da kvartet nikad nije bolje funkcionisao nego što funkcioniše sad. Da se energija nas četiri fenomenalno poklopila, što ne znači da mi nemamo sporne situacije, da nemamo problematične situacije, da to su ipak 4 žene u kvartetu, treba pomiriti te energije. Ali mislim da smo mi kroz toliko godina iskustva naučile i da mnogo više polažemo na emociju svake od nas i na to da se svaka od nas u tome osjeća komotno. Mi mnogo radimo i obim posla nam se sve više povećava, što je jel tome i teživo, to je pozitivna strana cele priče. Ali ono što mislim je da kad se nađemo u tome sve četiri, da imamo utočište neko u svemu tome. Nije to samo posao. Mislim da je kvartet sada na najbolje moguće pozicije koju ima svog postanka. Mi smo mnogo radili na tome i mnogo se trudili da dođe do ovoga gde je sada i stalno želimo nove ideje i nove napretke i nove izazove. Ali energija je generalno super i to je ono što nas zapravo vraća svaki put da željno iščekujemo sledeću sviru. Bude nam odmor, odlazak na posao nam bude odmor. Ja putujem iz Novog Sada na svaku sviru, probu ili bilo šta što se događa jer nam je tetište kvarteta u Beogradu. Nikada mi to ne pada teško, ni od rane zore, ni do kasne večeri, zato što znam da dolazim od ljudi koje volim, od žena koje volim i da radim posao koji volim najviše u svijetu.